Drski lopovi upali su maskirani u Zlataru Dimi, koja se nalazi u strogom centru Knjaževca u po bela dana oko 16 časova i radnicu Zlatare zaključali u jednu od poslovnih prostorija, kaže vlasnik Boban Milošević. Ja sam obavešten od moje radnice, znači negde oko 4:15, da je neka grupa ušla u radnju, zatvorili su je u gornje prostorije u kancelariju i dok su drugi za to vreme uzimali zlatni nakit iz pulta Zlatare. Ne znam koja je količina, još nije utvrđeno koja je količina odnešena. Međutim, izuzetno brzom intervencijom MUP-a počinioci su uhvaćeni. Nadam se da će sve vrlo brzo biti gotovo, ali se nadam da će i počinioci biti kažnjeni, ne možda zbog mene, nego da uopšte, znači, da se to više ne dešava u ovakvom malom gradu, u sred dana, mislim, ne znam šta da vam kažem, ovo je više ludilo, ludilo u masi ludilo. Kako nezvanično saznajemo, počinioci su od ranije poznati policiji.